Prvi put u našoj zemlji u Sremskoj Mitrovici održano je polaganje ispita za sertifikovane tartufare. Da li će veći broj licenciranih tartufara smanjiti broj onih koji rade u sivoj zoni, šta kaže zakon, šta kaže praksa? O svemu tome razgovaram sa Jelenom Milošević. Ona je predsednica Mikološkog livarskog saveza Srbije. Ne. Dobar dan. Već je dan. Skoro će pola 12. Kažite mi, zbog čega je važna licenca u ovom tartufarskom svetu? Ja ću vas prvo morati ispraviti. Jelena Milošević, sekretar Mikološkog gljivarskog saveza Srbije, a predsednik Udruženja gljivara Lisičarka iz Sremske Mitrovice. Dobro. Inače, organizator prvog polaganja za zvanje, za zvanje komercijalni sakupljač tartufa u organizaciji Mikološkog gljivarskog saveza, po pravilima i organizaciji Mikološkog gljivarskog saveza Srbije. Naime, pre nepunih 5 meseci na teritoriji opštine Sremske Mitrovice desila se nemila situacija gde su izgubljena 2 života. Tako je, čitali smo u Crnoj hronici. Jeste, i zbog toga smo... I ne prvi put. I da, to nije prvi put. Nastavile su se kavge, čak došlo je i do nekoliko incidenata zaredom i shvatili smo da mora nešto da se uradi. E, mislite da će ovo da doprinese? Da, naravno. Na koji način? To nam objasnite. Gledajte ovako, kada neko... Prvo, mnogo ljudi je radilo apsolutno bez bilo kakvih validnih papira. Kada se sve to pokrenulo, ljudi nisu znali šta u stvari njima treba da bi oni bili validni u šumi. Znači, koji su to papiri koji su potrebni da bi on legalno mogao da ide u šumu i da traži tartufe. Kroz ovu edukaciju, znači pre prvog polaganja, održane su 2 edukacije gde je ljudima objašnjeno, pogotovo ljudima koji nisu iz struke, koji nisu imali nikakvih dodirnih tačaka sa uopšte morfologijom tartufa. Oni znaju samo da odu u šumu sa psom i da izvade... I da to može da donese neki novac. Jeste. Tada im je objašnjeno šta rade staništu, što je najvažnija jedna stvar u životu, jer već je počeo da velika eksploatacija je već počela da daje danak svoj, da na nekim terenima više nije bilo tartufa. I upravo je to jedan od razloga što su nastajale kavge. Robe nema, a tartufara je sve više. Ovakav jedan vid... A nema zato što ljudi ne znaju kako to da rade. Jeste. Oni nisu bili svesni da svojim nemarom i nepažnjom... Oni su mislili, mi to izvadimo i šta? Da povedem psa, pokaže mi gde, ja to iskopam, izvadim. Ja to iskopam, završim priču i ništa, to će roditi i do godine, Bože moj, to je šumska gljiva. A u stvari? A u stvari, oni su nezatrpavanjem tih rupa, znači ostavljali stanište ranjivo, tako bih ja rekla. Znači, ostavljali su rupe koje su... dozvoljavale bakterijama ili buđima ili sušili samo stanište, tu mikorizu, drveta i micelije. I jednostavno na tim mestima gde je već jednom izvađen taj tartuf, ako nije dobro zatrpana zemlja, ako nije dobro sanirano mesto... Na tom mestu neće nići. Neće nići. I kada vi imate u jednoj sezoni iskopano puno rupa, naravno da mora da se to oseti. E sada, kako će licenca doprineti tome da bude manje tih ilegalnih tartufara? Mi smo rešili... Licenca će, to mi je jasno, doprineti tome da ljudi budu edukovani, da znaju kako to da rade i da ne uništavaju okolinu i da... Samim tim, njihova imena, znači svako ko položi i stekne zvanje tartufar, nalazit će se na sajtu Mikološkog gljivarskog saveza Srbije, evidentiran pod rednim brojem pod kojom je dobio i diplomu i redni broj pod kojom je dobio svoju karticu identifikacionu i u saradnji sa Zavodom za zaštitu životne sredine Srbije
iz Srbije, svi ti tartufari će se napraviti jedna baza, to jest svi ti njihovi sertifikati će biti overeni od strane države, jer smo mi jedini validni koji smo kompetentni da izvršimo tu jednu edukaciju. E sad, siva zona, pa na taj način naravno da ne može da se suzbije siva zona. Može li da se smanji? Tako je. Znači, kad vi znate šta vam treba, samim tim mnogo ljudi je zainteresovano da radi legalno. Samo prosto nisu znali na koji način da budu legalni. Siva zona mislim da je ipak onaj drugi deo priče kod otkupljivača. Znači, tu je potrebna veća kontrola. Mi u pregovorima sa Zavodom za zaštitu prirode planiramo da predložimo određene uredbe, izmenu i dopunu zakona, gde nudimo rešenje na koji način bi moglo da se kontroliše uopšte koliko je izvršeno otkupa tartufa. Postoje način, naravno. Može li svako da bude licencirani tartufar? Da, naravno. Potrebno je da prođe taj... Potrebno je da prođe edukaciju. Naša skripta se nalazi na sajtu Saveza. Ja moram sada da najavim, znači u Mitrovici je prošle subote, 22. 5. održano prvo polaganje. Koliko je dobilo? 84 tartufara su postali zvanični tartufari sa sertifikatom. Zbog jako velikog interesovanja. Zaista nama non-stop zvoni telefon. Htela sam da vas pitam zbog čega je toliko veliko interesovanje? Koliko može od toga da se zaradi? Pa to je od godine do godine. Ja tačno ne bi znala mogla... Koji su najskuplji tartufi? Bijeli tartuf je naravno... Crni i beli su najcenjeniji, ne? Ne. Objasnite mi. Crni tartuf je letnji tartuf i on se uglavnom nalazi... na obroncima Fruške gore. Ona je najveće nalazište naših crnih tartufa, ali u suštini nalazi se u tom nekom poluplaninskom delu Srbije. A beli tartuf se nalazi uz vodu, znači u vodoplavnim zemljištem. Crni tartuf jeste skup, naravno. Njegova cena dođe i do 50 evra, od 50 do 70, nekad i 100 za kilogram. Da. A u zavisnosti od godine. Međutim, pošto je mnogo tartufara... Vraćamo se na onaj problem s početka. Upravo to. Mnogo je tartufara, izvadi se sve i svašta i prosto samom količinom, jer količina diktira cenu kad imate puno robe, cena pada i tu onda niko veliko ni ne zaradi. Lično mislim da postojali su ljudi koji su živeli samo od tartufa, bili su profesionalni tragači, ali u zadnje vreme mislim da je to sve teže i teže. Bez obzira što oni imaju svoje terene, znaju, poznaju terene, kad koji tartuf vade, gde vade. Koji je najbolji teren? Beli. Ne, najbolji teren. A koji je najbolji teren? Važenje tartufa. Pa to se ne priča. Pa dobro, koji je bio do sada? Evo, gde više nema, a bilo je. Gde više nema, ja to uvek spominjem. Sofijini izvori, to se nalaze na Fruškoj gori, inače izletište. Sada je već četvrta sezona, bilo je jedno divno nalazište gde je svako ko je došao mogao da izvadi bar šaku dve lepih, krupnih tartufa. Velikom nepažnjom, neodgovornošću, tu se grabuljalo. Znači, to je jedan od problema što se kroz ovu obuku objasni šta se dešava kada vi grabuljate jedan teren. Znači, tu se nije uništilo samo stanište tartufa, tu su se uništila micelija i drugih gljiva. Znači, tu je bilo stanište vrganja, lisičarke i, recimo, iz roda amanite, par vrsta iz roda amanite. Posle tog septembra, kada je se završila sezona letnjeg tartufa, tu više ništa nije raslo. Znači, zadnje tri godine nijedan jedini tartuf nije se pojavio. Nekoliko puta su ljudi odlazili na terene, proveravali i sad ja baš iznatiželje pratim. Znači, ovo je četvrta sezona. Moja procena je od 5 do 7 godina da treba da se oporavi. U stvari, micelij koja je iskidana, koja je
uništena, pretpostavljam da se regeneriše i da može da da u stvari ponovo plod. Micelija i dalje tu postoji, ona je u mikorizi sa drvetom, ali da bi rodila, da bi dala plod, mora da prođe jedno određeno vreme. Evo, pitaju me iz režije, zanima ih cena belog tartufa. Rekli ste crni... Crni. Beli? Pa, beli isto tako. Znači, zavisi... Oko 50 do 70 evra, jel? To je crni. Od 50 do 70, pa bude... A beli tartuf je, recimo reći ću, prošlogodišnju cenu. On se klasira zbog svoje vrednosti, zbog svoje... Sve mu se traži mana da se što manje plati. Pa kažem, da je beli tartuf cena 1200 evra. Ali je to tartuf koji je apsolutno okrugao, koji nije nigde oštećen, koji nema nikakvu crv ga nije napao. To je prva ekstra klasa. E onda po klasama imamo prvu klasu koja ima dovoljnu gramažu, pa onda imate recimo džokere koji su preko 100 grama. To ima svoju cenu. U stvari sve je niže i niže. Tako da u proseku vi te prve ekstra klase izvadite jako malo. Nekada tartufari pređu i po 30 km izvade svega dva, pričamo o belom. Znači, izvade svega dva tartufa koji su možda 70-80 grama. Da. I to onda kad vi kažete 1200 evra, pa ne. Znači, on je tog dana zaradio svega možda stotinak evra, možda nije ni pokrio put. Jel ne možemo bez psa u tartufe? Ne, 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 ne. Nikako? Nikako, da. Jel postoje, pominju se i divlje svinje. Da, divlje svinje... Samo njih baš ne možemo da koristimo. Ne, uopšte svinje. Sve što ima izrazito istančan miris može da pronađe tartuf. Jel je tartuf gljiva koja je našla način razmnožavanja tako što je razvila sposobnost da svojim mirisom privuče životinje, da je pojedu i tako prođe kroz probavni trakt njihove spore potpuno neoštećene i kada životinja obavi veliku nuždu negde dalje u šumi i ako je pogodan teren, ako postoji određeni uslovi, drvo koje joj je partner, micelija proklija i tako se šire. A koji psi su najbolji za potrebu? Ovde je u stvari model lagotoromanjolo. Znači, u stvari najzastupljeniji mali kućni pas koji je pitom, brz, okretan, vižljast. I mora da prođe obuku? Da. Obuka traje od njegovog, recimo, trećeg meseca do šestog meseca kada on već ide na teren i već onako poprilično može i da pronađe. Jedan ozbiljan tartufarski pas mora sigurno da odradi dve sezone da bude na terenu i crnog i belog tartufa, da tačno zna šta se od njega traži, kako vadi, jer imate pse recimo koji pronađu tartufa, ali ga zagrizu. Samim tim... To će da ga pojedu. Tako je, znači ne zaustavljaju se. Da ispoštuju taj lanac. Jeste. Tako da se ne zaustave, oštete tartuf i to je onda loše s njegovom gasti. Piše propalo. Da. Dobro, drago mi je da je ovo radili smo, bavili smo se mi ovom temom baš i kada je bilo... Da, ja sam se tada uključila. U novinama, da. I kada smo i pričali o tome da nešto mora da se preduzme, pa ajde ako će ovo barem da napravi korak dalje u tom nekom rešenju, u smanjenju te sive zone tog ilegalnog tartufarstva, onda neka vam je sa srećom. Hvala. Ja moram još samo da dodam da sledeće polaganje je 13. juna u Petrovcu na Mlavi. Da prijave sve možete da šaljete na mail koji se nalazi na sajtu Saveza, da skriptu koju treba da pročitate i naučite nalazi se takođe, možete da je preuzmete sa sajta Saveza. Sajt Saveza je glivarskisavezsrbije.com. Mnogo vam hvala na odvojenom vremenu. Pa evo, nadam se da ćemo kad prođe neko vreme, da ćemo pričati da vidimo koliko je... Ljudi prijavljeno. Ja se nadam da će to da zaživi. I da li se isplatilo? Učinjen je prvi korak. Da. Učinjen je prvi korak, to je najvažnije, a ja se nadam da ćemo mi to završiti onako kako treba.